Hvala svima, ako ste odrastali u 2000-itim, sigurno ste ili imali ili znali nekoga ko ima ovaj telefon, dakle Motorola Razr. Ovaj telefon je bio izuzetno popularan, tako da ako se nikad niste susreli s ovim telefonom, vrlo jednostavno niste odrastali u 2000-itim, nema drugog objašnjenja. Zašto je Motorola Razr bila toliko popularna? Vrlo jednostavno, bila je lepa. Dakle, dok su drugi telefoni izgledali ovako ili ovako, Motorola je izgledala ovako. Znači, bila je jako tanka, od metala, onda ova lepa dizajnirana tastatura. E sad, bila je jako teška za korišćenje, zato što ono, tada su ljudi zapravo koristili dugmiće, a ova Motorola Razr je imala ono samo ravnu tastaturu, tako da je bilo jako teško i nepraktično za korišćenje, ali je bila jako lepa i zbog toga su je svi imali. 15 godina kasnije Motorola Razr se vraća, ali naravno modernizovana, tako da imamo ono pravi veliki touchscreen ekran, kamere i sve ostalo što imaju moderni telefoni, ali kao što vidite izgleda vrlo, vrlo slično originalnom telefonu i ime je isto, znači apsolutno nepromenjeno, dakle Motorola Razr. Pa hajde malo da pogledamo ovaj telefon, dakle najveća vest je to što možemo da ga preklopimo kao originalni Motorola Razr ili kao svi ostali telefoni koji su bili na preklapanje, dakle ima savitljivi ekran. E sad, znate da nisam nešto ljubitelj savitljivih ekrana, ali ovaj mi se zapravo sviđa. Zašto? Ako pogledamo druge telefone sa savitljivim ekranima, recimo Samsung Galaxy Fold, znači on se otvara ovako kao knjiga. I njega kada otvorimo, realno je prevelik da bi bio telefon, premali da bi bio tablet, a kada ga zatvorimo, opet je prevelik da bi bio telefon, a imamo ovaj minijaturni ekran. Tako da, mislim da nije praktičan telefon. Dok kod Motorola Razr, znači on, kada je otklopljen, imamo telefon kao bilo koji drugi telefon, znači čak je zapravo poprilično tanak, a kada ga zaklopimo, imamo još manji telefon sa ovim eksternim ekranom, tako da zapravo ovo je po meni praktično i zapravo mi ima nekog smisla da imamo savitljivi ekran, osim eto same činjenice da imamo savitljivi ekran. Evo me na zvaničnom Motorolinom sajtu, tako da ovdje možete da saznate sve o ovom telefonu, jeli kako šta radi. Ja ću odmah otići na specifikacije da pogledamo. Znači imamo Android 9 Pi, ok. Imamo Snapdragon 710, znači ovo nije najbolji procesor, nije najnoviji. Ono, ok je, nije loš, ali čudno mi je što nije stavljen najbolji procesor. Imamo sve moguće senzore koje možete očekujete, 128 GB, realno sasvim dovoljno, 6 GB RAM-a, opet, realno ne treba više, baterija 2510 mAh, ovo je baš malo s obzirom da ovo telefon koji izlazi u 2010. godini, ali ono, može se oprosti, ali s obzirom da je ovo telefon zaista izuzetno tanak i na preklapanje i sve, tako da nećemo imati neki sjajan, ono, nećemo moći da koristimo telefon dva dana sigurno. Znači dobijamo turbo power charging 15 W, tako da bi trebalo brzo da se napuni, s obzirom da nije ni velika baterija, ali eto, bez obzira što je tanak, bez obzira što je na preklapanje, opet je ovo zaista mala baterija. Display, znači imamo dva komada, ovaj napolju je 2.7 inča, 600x800, 4:3, dok je ovaj unutra, znači glavni display, 6.2 inča, 2142x876, 21:9, znači ultra-wide display, to mi se baš sviđa. Ovdje imamo, znači ono, kolike su dimenzije, imamo samo crnu boju, vjerojatno će biti drugih boja, i imamo kamere, znači ne vredi, ja čitamo specifikacije, pošto moramo sačekamo da vidimo ono neke testove, ali ono što je zanimljivo kod ove kamere je što ova kamera, znači zadnja, s obzirom da se telefon preklapa, znači možemo preklopimo telefon i onda da tu glavnu kameru sa ovim napolju ekranom koristimo kao selfie kameru, i ovo ostalo, znači sve, jel ima Bluetooth, bla bla bla, znači sve ono što očekujemo, možete da odete da pogledate. Ajde vidimo šta dobijamo u kutiji, znači dobijamo i slušalice, accessories case, ne znam šta se tu dobija, onaj brzi punjač, USB-C kabel, znači eto, dobro je što dobijamo sve što treba, znači ništa nije izostavljeno. Dakle, specifikacije su ok, znači nisu najbolje, ali nisu ni najgore, osim ove baterije, znači ona baš boli. Ali šta je zapravo problem sa ovim specifikacijama? Cena. Dakle, vi ćete u suštini najviše da plaćate taj savitljivi ekran. Zašto? Znači, kada ovaj telefon bude dostupan u januaru, koštaće 1500 dolara.
E sad, ako pogledamo druge telefone sa svjetljivim ekranom, znači ovo je zapravo jeftino s obzirom da Fold košta $2000, ali opet, znači, ono, na kraju krajeva vi dajete tolike pare za telefon koji ima Snapdragon 710 i 2500 mAh, znači za dosta manje para vi možete da kupite telefon sa mnogo boljim specifikacijama. Mislim da smo i dalje daleko od opšte upotrebe telefona sa svjetljivim ekranom, ako uopšte ikada i dođe do toga, zato što imaju dosta ograničavajućih faktora. Znači, i dalje su poprilično skupi, ne mogu biti vodootporni, onda videli smo kako se Fold lako pršina i sve uđe u onaj mehanizam pa krene da škripi i sve. Tako da, ono, kažem, trenutno smo čisto u fazi da je telefon sa svjetljivim ekranom cool, i to je to otprilike. E sad, Motorola Razr je definitivno korak u pravom smjeru, znači zato što zapravo prevazilazimo taj neki, ono, da je samo cool, znači da ovo je već zapravo i praktično, zato što imamo, da kažemo, klasičan telefon koji možemo da smanjimo. Tako da, sviđa mi se ovaj telefon, zaista mi se sviđa, voleo bih da ga isprobam, ali ja lično ću se ipak i dalje držati klasičnih telefona. Tako da, to je to.